Dobrodošli u moj novi video! Znači ljudi, ja sam novi stanar ovog stana zato što, kao što znate, baka prase je propao, ugasili mu kanale, nije imao para da plaća još ovaj stan, a onda onaj lik koji nije baka prase je dobio shadow ban, tako da ne izlazi mu kanal kad ukucate nije baka prase, morate kucate not baka prase da bi vam izašao kanal, imate link njegov u opisu, podržite momka, ono trudi se, ali kako se zove, ne izlazi mu kanal, shadow banovan je, tako da nije on više nimao para da plaća ovaj stan. Tako da sam ja sada novi stanar, nije baka Sepra! To sam ja ljudi, nije baka Sepra, live-ovi svako veče u 10 uveče, u 10 ili... Oko 10 uveče će budu live-ovi svako večer, recimo. A sad ću vam reći poruku koju mi je rekao baka prase da vam prenese, znači ovo je sad citiranje njega, apsolutno. Ljudi, znači majke mi ono slamaju ga već malo, obrisali su mi kanale, onda su ono lik koji nije baka prase shadow banovali kanal, ne može se nađe klip, ne može se nađe kanal i brate pa kao, ne znam zašto se šavade, bure, znaš. I baš me neko jebe, neko me dohvatio i jebe me kao mladog majmuna, razumeš, ono kao ne znam šta da radim. Ne znam šta da radim, ostavi na miru duše bre, šta ti je, alo? Brate, pa kao, lik nema život, taj lik što je maltretira vrato je nevin, razumeš, pa hoće mene da jebe. Inače, video sam da masu ljudi, gomila ljudi slavi što sam ugašen, što slavi što su mi ugašeni kanali, što ne mogu više snimam na YouTube-u, što po navodnicima sam propao, što sam ostavio Anju zbog karijere, a sad nemam karijeru. Znaš ono, ljudi likuju slave, karma, neka ovo ono, kosmička karma. Retardi jedni, kakva karma bre, jedan je Bog, razumiješ, koja je karma bre, druže, šta priča, gdje je karma u hrišćanstvu? Najveće, ja hrišćanina promešam kocku i kurve, vaši. Nego što sam teo. Iskreno, najviše postoji šansa da nastavim da snimam i da radim zbog inata, ono iz inata, da svima, vrate, pljunem u facu koji se slade i da ih sve isprozivam, ono, jer sad sam u fazonu, neće više moći da proziva. Neće moći da proziva. A vi živite u zabudi. Zato što live svako večer na ovom kanalu u 10 uveče. A onda nemam pojma više da radim, majke mi. Rekao sam u prošlom klipu, ono različno da odustanem, ono, naš, ne znam da odustanem ili da odustanem. Zato što kao, realno, ne moram više da snimam, imam dovoljno love, boli me džoka, ali kao, šta da radim, znaš, da li je to kraj, kao baka praseta, da li je to kraj svega, ili jednostavno, znaš, ono, ovo je neki znak da treba da odmorim, da se presaberem i da krenem pun gas. Ali opet kažem, ono, meni se live-o iskreno i dosadno mi je, brate, jezivo spavam, mnogo loše spavam od kad ne radim, potpuno sam se poremetio i ništa ne radim, sedim po kući cijel dan, smrdim, gledam serije, postao sam lenština, ono, nemam kanale, nemam šta da radim, užas, brate, ubi me do sada. Tako da, verovatno, ćemo krenemo sa live-ovima, a čak možda u jednom trenutku na nije baka prase kanalu, onaj lik kako se bude vratio, će možda raditi daily upload, malo da izgrmi ono YouTube, da objasnimo, da objasni on, tačnije, šta je content, ono, naš, ono, gaženje, da bude pun gas, da budu vlogovi, ono, kao što je bilo za vlogmas, da bude sad, kao, znaš, neki, ono, neka priča. Ali kažem, to je sve ono razmišljam šta da radim, u pičku materinu, jer naporno je, majke mi, ono, znaš, snijam, radim, brate, gase me, jebu me usta, jebu me u dupe, ne znam više šta da radim, brate, znaš, gase ovo, gase ono, bude, vratno će ovaj kanal da cenzurišu, da shadow banuju, da ga ugase, otkud znam, više, znaš, nemam pojma. Ako se odluči, tače da redovno snimam i ako bude redovno snimao, verujem da postoji šansa da će kanali da ožive, zato što je bi ipak, znaš, ono, ulazim u YouTube algoritam i YouTube ne može protiv toga, znaš. Tako da nemam pojma, jebeš u materijalno, vidjet ćemo šta će da se dešava, kako je stanje. Znate da sam objavio giveaway 20 iPhone i to su mi ugasili. What the fuck? Ja ne znam šta je to, šta se dešava. Ali konto da treba da odradim giveaway 20 iPhone-a. Treba još neki giveaway da odradim, zato što ono sam planirao tako. Pa ćemo vidjeti, možda i neka kola poklonimo. To bi bio gas, možda ovog mjeseca sada u martu poklonimo tipa 2 nova Golfa, nešto tako možda, ono otko znam. Nego gledajte šta je fora, meni ugasi YouTube kanale.
Znači, ne mogu više ja snimam, kao ne mogu, ali brate imam Instagram koji ima ono 500.000 plus pregleda na storiju za 24 sata. Kako možeš da im ugasiš? Kako možeš da ugasiš? Kako možeš? Ti možeš da ugasiš kanal, ali ne možeš da ugasiš ideju. Baka prase više nije ličnost. Baka prase je sad ideja, ideologija. Razumeš? Co nema ko ne zna ko je baka prase, znaš? Da li ću dopustiti da mi identitet bude kanal i da li će opustiti da me definiše kanal ili jednostavno da kažem pušite kurac svi, znači o hejteri na aparatima i da nastavim da gazim, da cepam, da udaram pun gaz glavom kroz zid, da im se svima na kraju dana ne jebe majke. Rado ću to da uradim. Ali da. To je to što tiče citata, hvala što ste gledali moj prvi video na ovom kanalu, nije Baka Sepra, to sam ja, tako da, a ja nisam Baka Sepra, tako da, kao što ja vas volim i vidim se u sljedećem klipu. Ćao!